Kultura povezuje. Kultura spaja. Agenda 21. Za kulturu u Nišu. U dobrom delu našeg specijalizovanog programa ispitivali smo koristili Nišlije javne prostore u kulturne namene. Na te teme glasno je za City Radio razmišljao i Miša Jović, direktor Studentsko-kulturnog centra. Interesantno je da je zadnje vreme, a to zadnje vreme podrazumeva možda 3 do 5 godina. Ta priča krenula da se razvija, čini mi se, u pozitivnom smislu, da je sve veći broj programa u stvari se realizuje na tim nekim prostorima koji su ovako javne prirode. A ono što je s druge strane opet još interesantnije jeste da ne postoji nikakva koordinacija korišćenja ili usmeravanje ili plan, odnosno strategija razvoja korišćenja gradskih površina, prostora, generalno usmeravanje na neku stranu, da otprilike se zna šta je to što realno treba da se radi na javnim površinama, šta je to što ne bi trebalo i šta je to što ne sme. Ima puno stvari koje se dešavaju, koje nemaju veze sa kulturom i umetnošću. S jedne strane, s druge strane, zadovoljiti potrebe ljudi da, ali ne povlađivati neukusu. Studentski kulturni centar se posebno trudi u poslednjih godinu dana, naročito i pre toga, pre svega zbog nedostatka svog prostora, trudi se da otvori što više takvih neformalnih javnih površina za programe koje može da ponudi. Kako u praksi povezati kulturu sa lokalnim razvojem? Upitali smo neke od sagovornika, može li kultura doneti ekonomski boljitak našem gradu? Govori Vladimir Jovanović, direktor turističke organizacije Niš. Može i trebalo bi, samo moje neko mišljenje, da kultura mora malo više da se okrene, da krene komercijalnije da radi i da krene da zarađuje. Ja mislim da i ustanove kulture mogu dosta dobro da žive, naravno ne toliko kao neki druge grane privrede, ali kulturni turizam u Nišu je nešto broj jedan na koju kartu igramo. I evo, ja sam juče dobio jedan mail, u ponedjeljak ću imati sastanak sa projektnim timom iz Beograda koji se bavi kulturnim razvojem turizma, dolaze kod nas u Niš da razgovaraju. Naravno da je Niš nezobilazna stanica kad po pitanju razvoja kulture i kulturnog turizma. I eto, mi ovih dana smo se vratili sa festivala karnevala u Vrnjačkoj Banji, gde smo na jedan način kroz igru, kroz pesmu, kroz plesne grupe swing i extreme dance prikazali kulturnu istorijsku ponudu Niša. Verujte da se to svima sviđa i da nas već zovu da idemo i van granica Srbije, i to je jedan način na koji ćemo mi i dalje da radimo i promovišemo grad Niš i kao grad kulture, festivala, manifestacija, jer to je ono što privlači turiste. Na isto pitanje odgovor nam je dao i proslavljeni džez muzičar Miša Blam, laureat nagrade Šaban Bajramović na ovogodišnjem Nišvilu. Svuda u svetu ljudi pokušavaju da od nekomercijalnih stvari ili od kulture naprave i komercijalu. I sasvim je jasna stvar, jedino što kod nas se uglavnom deklarativno staje iza toga. Evo, mi smatramo da je to i proglasimo to brendom srpskim, Turistički savez kaže da mi stojimo iza toga. I ne može se zaraditi dve banke ako vi ne date jednu banku za početak. Dakle, ne mislim baš bukvalno samo na novac, nego i na energiju i na trud i na marketing i na hiljade stvari. I to su, moje iskustvo mi kaže, stvari koje idu malo sporije. Dakle, to mora se razvija 2 do 5 godina da biste vi počinjeli da ubirate plodove nekih stvari. Evo, Exit turizam, Guča turizam. Dakle, ja ne govorim sada o afinitetu prema nekoj muzici. Govorim upravo ovo što ste me pitali, kako da ne može da se napravi. Na kraju krajeva, znate, ako izuzmemo Beograd, koja je već i balkanska prestonica, Niš je najveći srpski grad, pa bilo bi strašno da se ozbiljnije ne počne razmišljati o tome da se sve što se dešava u Nišu pretvori u turizam. Mikrofon smo prepustili i upravo onima koji za umetnost i od umetnosti žive, samim poznatim niškim umetnicima i kulturnim radnicima, da se njima prodiskutujemo da li je primjena preporuka Agende 21 za kulturu u našem gradu realno moguća ili je preveliki zalogaj koji nam već pomalo svima zastaje u grlu. Ko su i kako stvaraju u ova krizna vremena? Da li veruju da kultura u našem gradu može da dobije zasluženo mesto u budućnosti? Kakav je odnos lokalnih vlasti prema umetnicima? Govore dr. Suzana Kostić, dirigentica, i Dejan Najdanović-Najda, poznati rock muzičar.
isti koncert sa garantujem mnogo boljim kvalitetom koji ja mogu da uradim recimo za simfonijski orkestar, poprilično je dugi niz godina bio neskromno plaćen, nego je bio besplatan. Dakle, ne plaćaju mi ni kartu putnu, ni prenoćišta, ni bilo šta drugo. A onda kad su se stekli neki, da kažem, novci u kasicama za kulturu, i onda smo pozvali nekog potpuno anonimusa iz Skoplja, smeje nam se, Balkan nam se smeje, dakle profesora srednje muzičke škole koji se zove Lefifi. I sve što taj čovjek može da ponudi u već, da kažem, četvorogodišnjem stalnom honorarnom odnosu, dakle stalni honorarac, to postoji kod nas, ne angažujući pritom ljude, ne morate mene, postoji tu, ne znam, Milana Injac, pa Zoran Stanisavljević, pa Ivana Mirović, pa Zoran Andrić, pa mislim, postoje ljudi u gradu koji se time bave, i onda smo mi nekako upućeni na horove, a tu kulturnu politiku zapravo diktira direktor simfonijskog orkestra. To je toliko jasno da ove već postaje neprijatno. Agenda 21 za kulturu u Nišu. Tražimo odgovor na pitanje: da li je rock'n'roll na Nišavi stil života ili preživljavanja? Nisu stvari baš idealne kao što zvuče moje reči. Ja to stvarno dosta idealizujem, jer da nije tako, verovatno ne bi ja sedeo ovde, bio bi, nemam pojma, možda neki preduzimač, ili bi možda kopao neki šljunak na Moravi, nemam pojma, ali definitivno se ne bi bavio ovim. Jer da ne idealizujem, ja bi to onda formulisao drugačije. Kao što u svakoj profesiji imaš uspešne i neuspešne ljude koji se time bave, znači nevezano, ja poštujem svako zanimanje, znači kogod zna nešto da radi, to je stvarno za poštovanje. Malo nas je koji radimo posao, a volimo ga. Jer tu onda dolazi do one iskrenosti i prave neke, kako bi rekao, one linije koja vezuje onog do koga treba ti u stvari da stigneš, ko treba da ti veruje. Znači ako ja sad pravim nešto, treba neko valjda da mi veruje, ću to da završim i da ću to da uradim onako kako sam mu obećao. Ako nema sad te spone, mislim da smo onda u problemu. A ja ne želim da stvaram ni drugima, ni sebi taj problem. I borim se, pre svega, shvatam život kao borbu. I pogotovo što, kažem opet, znam da nisu stvari baš tako idealne, ali ih ja iskreno tako ne vidim. Pre svega mislim da onda ni ta muzika ne bi zvučala tako, da nije te prosto rečeno muke, definitivno. Posle ove retrospektive, na ovoj 12. stanici, City Voz će se privremeno zaustaviti do novih izazova i novih emisija. O Agendi 21 za kulturu u Nišu će se tek govoriti na naših i vaših 99,9, kao i uvek, najkulturnijoj frekvenciji u gradu. Serijal podržao Fond za otvoreno društvo. Barcelona, Berlin, Novi Sad, Bologna, Rio, Ženeva, Istanbul, London, Malme, Rim, Milano. Kultura povezuje. Kultura spaja. Agenda 21 za kulturu u Nišu.